Izbjegavaj opštenje sa ogrehovljenim čovekom. 16. mart po starom, 29. mart po novom kalendaru. Sveti apostol Aristovul. Kao što Gospod hoće da se čovek spasava preko drugoga čoveka, tako se i đavo trudi da čovek duhovno gine preko drugoga čoveka. Stoga se treba kloniti bliskosti sa prezrivim, zlomislećim i brbljivim čovekom, da zajedno sa njim ne bismo dospeli u pakao. Jer spasenje jedva zadobija i onaj ko se zbliži sa pravednikom. Onaj ko počne neoprezno da opšti sa zlim čovekom, zarazit će se duhovno i doživeće propast. A ko će žaliti onoga ko je vesela lica prišao čudovištu? Beži od onih koji se nisu naučili da vladaju jezikom, kao i od onih koji seju razdore i onih koji su metežni iz polja i iznutra. Prepodobni Jovan Karpatski. Zemelj komprohuješe, vremena se prekratiše, za čas vreme toliko prođe, sad će Gospod da nam dođe. Vremena je od sad malo, svakog dana sve je manje, a duša nam pati, vanredno je stanje. Danas kraće nego juče, a sutra će još te kraće, do punoća ispuni se, onda vreme sasvim staće. Tada suće da nam bude od Gospoda za sve ljude. Nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pažnjiv budi. Tada sud će da nam bude od Gospoda za sve ljude. Nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pažnji budi. Vek za vekom prohujaše, vremena se prekratiše, za čas vreme toliko prođe, sad će Gospod da nam dođe. Vremena je od sad malo, svakog dana sve je manje, a duša nam pati, vanredno je stanje. Danas kraće nego juče, sutra će još te kraće, do punoća ispuni se, onda vreme sasvim staće. Tada suće da nam bude od Gospoda za sve ljude. Nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pazi budi. Tada sud će da nam bude od Gospoda za sve ljude. Nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pazi budi.
Izbjegavaju opštenje sa ogrehovljenim čovekom. 16. mart po starom, 29. mart po novom kalendaru. Sveti apostol Aristovul. Kao što Gospod hoće da se čovek spasava preko drugoga čoveka, tako se i đavo trudi da čovek duhovno gine preko drugoga čoveka. Stoga se treba kloniti bliskosti sa prezrivim, zlomislećim i brbljivim čovekom, da zajedno sa njim ne bismo dospeli u pakao. Jer spasenje jedva zadobija i onaj ko se zbliži sa pravednikom. Onaj ko počne neoprezno da opšti sa zlim čovekom, zarazit će se duhovno i doživeće propast. A ko će žaliti onoga ko je vesela lica prišao čudovištu? Beži od onih koji se nisu naučili da vladaju jezikom, kao i od onih koji seju razdore i onih koji su metežni iz polja i iznutra. Prepodobni Jovan Karpatski.